E tá com seu pop. Que débil. Oi, gente, brate. Vidi. Oh. Está assado, cara. Coisa bota. Mané! Pô, peça sempre. E os cruz gore. Né? Poco! E tem esse terco? Estou um. Ai, sad ću te naučiti da se popinješ, pa makar mi to bilo. A bio sam se popu skroz groje i skočio bez CTRL i vra. Vidi, igramo futbol s koferima, dođi. Ajde, dobro, dolazim, dobro. Ne, pojao sam pokvareno govno. Ajmo ovdje. Umreću. Slide. Ja umro opet. Aj se kupam u vodi. Ajde, umremo. Aj se u vodi umreš. Ne. Zašto je sve tako mutno? Kineska voda. E, opro sam krv. E, lepo. E, pa možemo i da pijemo vodu. No mislim, možda. Možda su to dodali. Lepa tekstura u ovoj igri. A vid voda kako je fina. Neko ko lova. Čak dolazim do tebe. Ovo je najbolja survival igra. Dobro, DayZ je ono bolji, naravno. Ali... Ipak je ovo early access, alfa. Ali ovo je drugo mjesto. Aj stučemo kamenom. A kako retardirano se penje ovaj... Kad čuče ko da sere i skaču u isto vrijeme. Da. A pazi sad ovako kad držiš kamen i hodaš ispod ko da jedeš čokoladom. Da, no. Ko zec. A ne, predobre grafika u ovoj igri, stvar. Optimizacija je ono malo šitasta, ne znam. Ali je grafika, brate. Mislim, nije čudo što ima malo frame-ova svaku kad je ovakva grafika. Mislim, naravno na low je grafika, shit. Nije, boga, odlučno. Ali na 725 jest. Pa igram na 725. Ne igraš na Full HD? Pa mogu da igram na Full HD zbog snimanja. Zato što fraps znam. O jebe mi maj, kanibalsko. Pada noć, moraš me naučiti bre, ovo ću umrem ovdje. A ti ćeš lijepo da jedeš ajvara tamo gore. Ajvara. Ja to ne volim da jedem. Ali čak Noris voli. Znači gledaj, skočiš, 1, 2, 3, 1, 2, dovde. Onda lepo držiš dole i ovako hopućeš, hopućeš, hopućem. I onda se zajebo. Čekaj, lepo ovako hopućeš i onda ovde lepo malo hopneš. Opet malo hopneš, hopneš. I sad ovde kad se popneš dok ne sam ja držiš CTRL i hopneš. A fuck, čekaj. A ne možeš kad držiš sve ovo u ruci. Možeš samo sekiricu da držiš. Evo, znači tu, pa uspio, sada samo hopuj, hopuj, hopuj. Evo me, evo me. Hopuj. Samo hopuj. Sad ja ne mogu da se hopanjem. Ne možeš da se hopniš.
Sad ću doći, ajde. Ne, dalje snimam. Chuck Norris, Chuck Norris, ima jezik. Chuck Norris ima jezik, Chuck Norris ima usta, Chuck Norris ima... What the fuck? Okay, ljudi, ja mislim da to bilo to za ovaj game sesiju, a mislim da ih se očeće. Ćao, bum, kras, kras, kras.